Diši, gde je tvoj dah? Gde ti je dah? Kuda prolazi? Da li se njegova toplota razlikuje pri udahu i izdahu? Koliko je topao tvoj dah dok ulazi u tvoje telo, a koliko dok izlazi? Oseti ga u nosu, u grlu, u plućima. Oseti njegovu toplotu. Gde ti je dah? Osvesti. Posmatraj. Da li se njegova jačina razlikuje pri udahu i izdahu? Da li je nekako jači kada ulazi, a slabiji kada izlazi ili obrnuto? Osećaj. Posmatraj. Diši. Samo diši. Kakva je svežina tvog daha dok udišeš, a kakva je kada izdišeš? Oseti svežinu svog daha. Oseti razliku. Udah, izdah. Produži za nijansu svoj udah. I malo produži izdah. Oseti uživanje. Uživanje u svežini. U jačini. U toploti. Kakva je vlažnost tvog udaha? Da li se razlikuje pri udahu i izdahu? Kakav je dah dok ulazi u tvoje telo, a kakav je dok ga napušta? Gde je tvoj dah? Gde ti je dah? Osvesti. Diši. Osećaj i posmatraj. Samo osjećaj, samo osvesti i raduj se tom osjećaju. Dišeš, udišeš, izdišeš, bez nekog napora, bez nekog posebnog truda. Samo dišeš i posmatraš kuda prolazi tvoj dah, gde se nalazi trenutno. U kojoj je fazi? Udah, izdah. Uživaj u produženom udahu i produženom izdahu. Bez nekog posebnog truda, bez nekog napora. Samo prijatan osjećaj. Pluća se šire, iskupljaju lagano, prirodno, opušteno, normalno. Samo diši. Gde je tvoj dah? Osjećaš li dah? Gde ti je dah? Kuda prolazi? Kakav je dok prolazi pri udahu, a kakav je pri izdahu? Neka izdah bude za nijansu duži od udaha. I diši, samo diši. Osećaj, posmatraj, uživaj. Diši. Diši i posmatraj kuda prolazi dah. Kuda prolazi? Gde se nalazi? Posmatraj. Osvesti. Uživaj. Diši. Samo diši.